svima ljudi, dobrodošli u još jednom epizodu na mom kanalu. Ja sam Miloš i danas, kao što vidite, igramo Hunger Games. Danas ćemo ići od centra. To nije challenge, nego sam htio malo od centra, da malo nego od centra. Tako da, eto da znate, tome će se shvati i ova epizoda. Mi se vidimo kad krene ova partija Hunger Gamesa. I idemo nas nazad, samo što idemo od centra. Pošto se po ovom klipu zove epizoda, pošto će se zvati, pošto sam već rekao kako će se zvati sve to. A mislio sam malo onako da ne idem, mislim nije challenge, nego sam htjela onako da ne idem u centar. Ne da ne bi rizikovao, to jest ne da ne bi nešto kao challenge ili nešto bez veze, nego rizik, mislim da ne rizikujem i da ne idem stalno u centar. Ne rizikujem ja zbog YouTube-a, nego ja volim u centar, pa jednom da ne odem u centar, to sam mislio. Hej, ne, u stvari neću da se bakćim dok otim onaj chest. Mislim, to neću da... Taj chest džabe osvar kad je, mislim da idem po njega kad je gore. Da mi neko ne dođe s leđa, mislim to ili... tamo su likovi. Možda bolje bilo da sam ostao tamo, možda i ne. To je da nisam dolazio vamo, ne veze. To ste veze, samo da me ne vidi onaj. Ja vidio me. Jao, možda smo u malom problemu. Samo znam trebalo bi da se okrenilo, sam mislio ću dobiti nešto malo još armora, pantalon ili nešto. O ne, o ne, o ne, o ne, o ne, o ne. Sada trebalo bi malo da bežim. Vidi ovo, vidi ovo. Vidi, ovdje je lava, ovdje je lava. Ne, ovdje je lik, mislim. Lik lava, lik lava. Ne. Zabao sam ovu. Tolik ima hak, ili ne, pišem vrdo me, vada. Jeste, pišem vrdo me udario. Ne znam, ne znam, samo je sad bitno da bežim. Okej, mislim, hoće odskoči, vada me, kada hvati. Znam se ću odustati na kraju. To odustaje. Ide tako, ne ide. Šita se, on misli da ga ne vidim. Zato ću samo ka vamo da idem, ali onda čekao da ću ići. Vidim ga. Vidim te. Vidim ovog lika. Okej, on nema armora. Ne znam ko ima jače. Mislim da on ima jaču zaštitu. Ali ja imam drveni mač. I možda sam malo iskusniji PvP-u. Ne znam, evo ga još jedan mnogo jači lik. Bre. I tako ta... krenuo bi tamo još jedan lik. Kako sad? Da, to jeste dobro pitanje, ali kako u deadmatchu. Lik! Taman, ili ima pantalon, ima. Što na kameni mač? Da. Ne znam zašto je ušao u vodu. Možda pobjegnu ljudi, ne znam. Mnogo nas je ovdje. Ne u vodi, nego sam vidio još likova. Okej, ovo je loše, ja sad ne znam što da radim, gdje da idem i to ostalo. Ovo je loše. Mislim, loše sam opremljen. Supply drop. Valjda ću to oterati. Ne znam gdje idem za chestovima. To ću ih svakako oterati, ja mislim. Ovdje su bile, ne znam. I ovdje su bile, ne znam. Dap, mislim ne oterati, nego će otići, ali chestovi, vidio sam ovdje gore chest. Sam se htio opraviti, nema likova, mislim, nazad, ne ovdje. Ovdje su možda i bili, možda i ne znam i ja. Da ni ja nego, to ne znam. U pantalonu, sad sam full koža, da. Da, bravo, baš mi je to dječo. Epa, ne, čuj mene. Nisam full leder. Zašto? Nije to mogu ikne, učinilo mi. A zašto sam full leder? Zato što nije to.
Ne, ja sam full ranjen, šali se. Imam zlatnu kapicu, nije ni bitno, važno je da sam sad full opremljen. Full obučen, nije ni bitno. Da sad ću da im bacim TNT dole. Smijem gde su. Tamo su, da. Kod borde, zlatne pantalone. Kod bordera su. Hrana, dobro imam. Samo da se pijem kao da nisam u igri. Mislim da se ne pomeram. Da bi vid došao. Sad je možda primetio kako sam pomerio glavu. Sad je skrat primetio. Koji mu je to začaran mač? Ne znam koji je, ali meni ne interesuje. To je baš me briga. Možda nema armora, ali ima jak mač. I kako mi je onako skinuo? Mislim, full damage jeste, ali... Nekako sam pomislio sad, kao da je hakovao. A, mora će i onda ide. Da je preživio od bordera. Okej. Okay. I doći ću do onog mosta pa ću mu baciti TNT. Tako da ne vidim, mislim, barem se nadam da neće vidjeti. Opa. Sad ću ovdje da stanem. Tako da on dođe, ajde dođi. Ne! Ovo je bilo previše blizu. Previše daleko od njega i previše blizu me. Dobro da sam preživeo. Iskreno mislio sam da neću preživjeti. I druga sreća da sam bio izgleda dobro preminuo ipak. Da sam bio kao onako na početku i ne bih preživio, da vađa ne vjerujem. Pa ne ide mi loše. Ne ide mi loše, ali ne ide mi ni dobro. Ne ubežim od glika nego. Prosto zato što će me ubiti. Ne border nego, on će. Ne znam kako, ali. Ne znam kako. Mačem. Ne! Možda i preživim. Vidio me ovdje, vidio gdje sam. Neću preživjeti. Zbog bordera. Morat će ovdje ide. Ovdje beži gdje. To. Ne, ovo je loše stvari. Ovo je loše za mene. Jao, ne, ovo neću preživjeti. Jao, koliko mi je falilo. Ne! Ne, vezi, vidimo se u sljedećem gameu. Stvari ljudi, odlučio sam da bi to bilo to što se tiče ove epizode. Znači, ja nisam loše odigrao, nego mislim jeste. Da, nisam pobedio i bio drugi, treći, nije ni bitno, ali bila je stvarno dobra epizoda. A šta sam ja tu mogao, kako su likovi bili jaki. Ok ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se vam se svidjela. A mi se vidimo u sljedećoj, lajkujte ovaj video i mi se vidimo u sljedećoj. Ćao!